Slušaj, kažem, ja, visočanstva, spremite se, ona luda, ona palična glava, samo vrišti! Dokola, bilo se do Stambola, sitno kolo dokola, bilo se do Stambola. Majka je umrla od ludila, a otac od pića. More, imam ja lek za tu brisku, znaš? Koji lek? Kada sam je odvalio šama, samo je odletela. Kad ne znaš pedagogiju. Koja bre pedagogija, a? Koja pedagogija? Kad vojnik ne sluša. Ja utri! Batina ti je za Srbina najbolja. I šta je bilo na kraju? Kuda si ih odveo? Na stanicu. Idu za Minke. Ako odrežu, ajde ćemo. Carskog grada okola, sitno kolo dokola, bilo se do Stambola, sitno kolo dokola.